Dragane, dobar dan. Koliko znam, vi ste vašim igračima skoro zabranili da razmišljaju o svemu što je bilo ovih dana, da se okrenu utakmici koja je veoma bitna, uostalom sve do kraja je bitno, pa ću evo tako, poštujući tu vašu reč, krenuti ovaj razgovor. Mada po vašem licu vidim nešto što samo lice može da pokaže. Pa nije zabranio, nisam im zabranio, nego sam im sugerisao da se ne bojimo Dobro, se. ja sam upotrebio to. Tako je, mislim, Da. slažem se, suština je ista. Jer, kažem, nećemo gubimo energiju na neke stvari na koje ne možemo da utičemo i generalno mi smo se ispremili na sve suštine da mi bodrimo jedne druge. Naš fokus će biti najviše na tome. Svi mi iz klupe, svi ljudi koji budu došli sutra da navijaju za Radnički, nama će biti fokus podrška igračima Radničkog. Sve ostalo, ja kažem, nećemo uopšte ni da razmišljamo. Za nas, ti ljudi rade svoj deo posla, protivnik igra svoju igru i to je ono prvo što će nam doneti rezultat ukoliko ostanemo do kraja mirni, kako god to zvučalo, i fokusirani na ono, to jest na svaki igrač radi ono što njegova pozicija na terenu nalaže. Dobro, vi ste bili akteri ove mučne utakmice, a nama novinarima, kako kome, je obaveza da izveštava ovu javnost o tome šta je istina i šta se događa. Ja sam danas razgovarao i sa Rakom Đurovićem, malo prije sa Mirkom Poledicom, imam i neki svoj autorski tekst i ono što ću vam ja obećati, a to je da neću stati, s obzirom da se 40 godina borim protiv svega ovoga, i ako je nešto što može da vam nači neku hrabrost, nećemo vas ostaviti sama. Svaka podrška znači, mislim, stvarno svaka podrška znači, ja opet poštujem i tog čoveka, on je sudio finale Lige šampiona, mislim, to je kruna karijere svakoga. I opet kažem, on čovek živi sa tim. Ja opet, to je vaša uloga, ja sam se odavno opredelio još kao igrač, da se ne bojim sa sudijama, čak i da je to snaga, apsolutno jedna ozbiljna snaga. I zašto sam to rekao? Jer onog trenutka kad smo mi prestali da pričamo, da korigujemo nekoga ko radi svoj zadatak, da li je to u redu ili ne, nego kad smo se fokusirali, kako god to zvučalo, da saigrač bodri saigrača, da mu daje informacije konkretne na terenu, mi smo uspeli da se vratimo u meč. I evidentno je bilo, ne samo igrači mi, nego i svi ljudi koji su bili na utakmici, u jednom trenutku su stvarno navijali i prebacili svoje emocije na igrače. Ja opet kažem, to je naša unutrašnja snaga. Ja opet kažem, svakoga razumem. I svi mi imamo, i razumeju vas, i svako i treba da odradi svoju ulogu, da se borimo za nešto što je dobro za sve. I kažem opet, mene zanima sutra kako će igrači izgledati i kako Tako je. ćemo psihološki biti spremni za taj meč. Jer stvarno, evo 2 dana, vidi se, su bili emotivno prazni juče, danas se vratila energija, vratio se osmeh, vratila se vera. I evo mi sutra da čekamo, stvarno da vidimo kako ćemo mi izgledati, koliko ćemo biti dobri i mi idemo uz dužno poštovanje. Ja znam sve te momke, to su sjajni momci, sjajni igrači, apsolutno ih poštujemo i respektujemo, ali mi stvarno idemo da odigramo jedan sjajan meč, da damo maksimum sa ciljem da pobedimo. Malo pre smo rekli da niste sami. Niste sami kada je fudbalska javnost srpska u pitanju. Bezbroj je pregleda došlo, preko 20.000 rekordnih i komentara i tako dalje. Dakle, ima nade za srpski fudbal, a samim tim ja bih rekao da ima nade da će sutra taj Novica Anđelovski, koji nas je ovde poharao ne znam koliko puta, da će konačno shvatiti da treba da odsudi pravdu i da ćete sutra imati častan meč, što je jako bitno. Možete vi da pripremite fudbalere koliko hoćete, ali ako s neba padne jedan Danilo Grujić ili ne znam ko drugi i odsvira ono što je svirao ovde, onda džaba bilo sve. Pa ja ću da verujem da će Novica da odradi sjajan meč i ono što je njegova uloga, Daj to je da Bože. dele. Evo, ja isto to prizivam, daj Bože, i kažem da to on isto dobar, sjajan sudija. Evo, daj Bože da on stvarno odradi svoj zadatak na vrhunskom nivou. Mi ćemo se truditi da odradimo naš zadatak na vrhunskom nivou. I evo, vidjet ćemo sutra posle utakmice, apsolutno. Ja razmišljam uvek pozitivno i nadam se i prizivam da će tako i biti. E sad kažem, vidjet ćemo sutra sve, epilog svega toga. Trening je završen, uskoro krećete put Beograda. Ko ne ulazi u autobus? Pa imamo 3 suspendovane igrača. Imamo Petrov, Milinković i Milošević imaju žute kartone. Oni neće moći da napomognu. Imamo problem sa Apostolovićem i Kostićem. Da li će njihove povrede, imaju povrede, stvari Kostić sigurno neće moći, još uvek se nije oporavio skroz. I imamo znak pitanja sa Apostolovićem. Ali opet kažem, ko je spreman, on je to. I to je jednostavno zato ima 20 igrača u
trenažnom procesu. Čak ja verujem da će neki igrači, možda i oni budu baš otkrovenje u ovog četiri utakmice koji možda su akumulirali energiju u sebi ili nisu igrali dugo i možda oni baš donesu tu radost koja je krajnje neophodna. Ali ovi momci i Apostolović i Kostić su dali maksimum na svakom meču do sad. Jednostavno njihovo telo je dalo neku reakciju, idu te povrede, ali kako bih vam rekao, novi moment, nova utakmica, možda neko iskoči od ovih igrača novi koji su junak. Manje igrali, novi junak. I da. To je fudbal, to je život. Da. Jer svaka utakmica nosi nove izazove i nove junake. Srećan put. Hvala vam. Hvala i na podršci. Da, hvala neka da Bog da bude sve u redu. Da će, mi ćemo raditi sve što je do nas. To da. Mogu da vam garantujem. A sve opet dalje, idemo, vidjet ćemo. Novi izazovi u svakom slučaju. U svakom slučaju. Srećan put. Hvala vam, prijatno.